Vidjet ćemo to posle realitija. A, Miki, slušaj sad. Pitanje za Gordana. Da li vas Miki Đuričić seksualno privlači? Pa da ja nađem! Miki, ali prvo reći čestno. Ajde, nešto i da se nasmejemo, ma! Ja nikom neću pričati, iako mi daš, ja nisam koji mlade. Mi smo ljudi u godinama. Evo, za Tanju i Viktoriju nikom nisam rekao da smo imali seksualne odnose. Čutim kao zaliveno. Pa šta da ti kažem? Šta da ti kažem? Pa će. Mislim, dobro, ajdeš, da što kažete, malo da se nasmejemo. Šta da se nasmije, to smiješno, te privlačim ili te ne privlačim? Ako sad i god se kaže da je ne privlačim, zapite se. Pa da ti je. Pa znate kako? Koliko si mlađi od mene? A Teodora bi se ona pobegne od mame i Mikija. Pa mnogo je. A mama je tu kod Anđela. 14 godina sam stari, jel ti smeta to? Pa nisam iz... Nisi imao. Kad sam imao 20 godina, imao sam devojku od 39. Miki, ja primaš kocu u reka. Ej, stara sam ja za tebe. Pa neću te kuvati. Ja primaš kocu. Neću te kuvati. Ja poštujem, da, šalim. Hvala, idemo dalje, ajde, stišajte se.